predloženju da ti tvoja medna usta još jednom poljubi. Imam jednu želju da ti tvoja medna usta još jednom poljubim. Pa da se nikada iz sna ne probudim. Pa da se nikada iz sna ne probudim. E si, Miroslave, opet pevaš po kafanama. Bilo mi dosadilo pevanje po kafanama, pa sam otišao kod majke i sestru u Kriljaču. I onda ti dosadila majke i ti se vratio u kafan? Ne. Ne mogu da dozvolim da me one više izdržavaju. Au. Gde živiš? Nigde. Ti? Iznajmi jedan sobičak ovde kod jedne gospođe. Ajme, prošlo večer i samo večeras. I sutra. Još koji dan. Probat ćemo. Hvala ti. Ajde, sedi, ovo su devojke od muzičara. Popij nešto na moj račun. Ja? Boško, drago. Ništa me ne boli. Samo mi se srcu rana ozleđuje stara. Ništa me ne boli, samo mi se srcu rana ozleđuje stara. Što si ti poranio tako? Imam sastanak kod ruskog cara s nekim poslanikom, obećao da će mi pomoći oko službe. Sigurno si gladan. Ima pekmez od šljiva tamo u toj tegli. Pekmez od šljiva. Uzmi, maži i jedi. Još te... Šta je? Ova još nije otišao. 15 dana spava na mom dušeku. Cepa! Napravit će mi rupu! Ko vam cepa? Kakve rupe? Majka Maro rekao da će vam platiti. Čujem ja tu priču već toliko puta. Nije ovo sirotinsko svratište. Ma dajte, molim vas, vi ste majka Mara, vi ste naša dobra studentska majka. Majka, majka, vi očerupaste majku. I žuljaš se na golim daskama bez potrebe. Ne brinite, majka Maro, pritrpit ću se ja još malo.
Dobar dan, majka Maro. Šta bi? Nađe li službu? O, neće to ići tako lako, ali valjda ću na kraju dobiti. Nego, mislio sam ovo da vam dam sad za prvo vrijeme dok mi ne plate u kafani, a kasnije ću vam dati ostatak. Nadam se. Jedan mi odno, dve kirije. Jao, ljudi, pa šta ovako lepo miriše? A ti ko ne znaš, pa sedi, jedi. A da li je to majka Mara spremila ručak za nas? Pa ja bi sjela, ne znam da će biti za mene. Ajde, ne znam, ove toj. Sedi, jedi. Obožavam pasulj. Obožavam. Kako miriše? Više volim pasulj nego tulumi. Da prekratiš muke, pogledaj bogatu udovicu. Ne skida oko sa mog prozora samo zbog tebe. Pogledaj samo kako je poređala kombinezončiće s čipčicama, prslučiće. Ispred našeg prozora samo da bi ti video crče za tobom. A pokojni muž je ostavio Boga mi veliko bogatstvo. Ne da on se taj tako lako. Ali bi najlakše mogao da se zaposli kao ljubavnik. Poštar. Dobar dan. Prijatno. Hvala. Dobar, hvala. Je li ima nešto za nas? Ima za gospodina Boška Petrovića. Za mene? Izvolite. A ko je pa taj Miroslav Balšić? Ja sam. Imate jedno preporučeno pismo i uputnicu. Potpišite ovo preporučeno pismo i uputnicu. Kako? Uputnicu od 300 dinara. Ko meni šalje 300 dinara? Ajde, potpiši, vidjet ćemo pismo. 300 dinara, čoveče. Zdravite. Direktor Novaković Aleksa. Hvala vam. Hvala, prijatno. Kojim povodom? Poštovani gospodine, moj prijatelj advokat Jović pričao mi je najpohvalnije o vama kao vaspitaču svoga sina. Kako je i mome sinu potreban takav vaspitač, ja vas molim da odmah dođete k meni. Zabrinut sam jer osim njega imam samo kći. Ako otrgnete mog sina od apatičnog stanja u kom se nalazi, uposliću vas u svojoj banci kao pravnika. Eto, vidiš. Dozlogrdilo mu neko njegovo derište pa se hvata za tebe kao davljenik za slamku. Neka, neka, radio sam ja sa bogataškom decom. Ta deca nikada nisu bila gladna. Znači, opet ćeš ići u gospodsku kuću? Pa ne, u šta, vidiš da je to način da dobijem službu. Majka Maro, 50 dinara za vas. Nadam se da je dovoljno. Jao, gospodine, hvala. Nek vam je sa srećom. Čestitam. E pa, ovo mora da se proslavi. Neka vas Bog čuva. Srećno. Hajde, onu moju, molim. Jao. Sinoć kad se vraća iz topla hamama, prođoh pokraj bašće staroga Jasmina, si brikom u ruci stajaše Emina. A gospodina Novakovića, znam direktora banke, Aleksu Novakovića, vrlo dobri smo prijatelji, imućan čovjek. Njegova banka odlično stoji. Samo ga je teško pogodila smrt njegovog starijeg sina. A pisao mi je da ima još jednog sina, jel da? Ima, ima. Ima, ali taj ne voli školu. Ima i čerku. Studirala muziku u Parizu. Razbolela se i vratila kući. A vi ćete biti činovnik od njega? A obećao je da ako mu vratim sina u školu, da će me uposliti. A ako je obećao, to će sigurno biti. Ja se nadam. Javaša, konja jaše, subaša, a šik, aj
Stigli smo. Ovo je moja radnja. A ovo je moja čerka Gina. Gino, ovo je gospodin s kojim sam doputovao iz Beograda. Ovo je moja mlađa čerka Gina, ovo što joj ne dam da studira. Miroslav, drago mi je. I meni. Tata se stalno hvali sa tim. A vi ste udovac? Da. Gina je tatina domaćica, ona mi radi sve po kući. Starija Vida, ona studira. A kažete mi gde je banka? Banka. Evo je banka. Doviđenje, gospodine. Bilo mi je drago. Hvala na svemu, gospodine. Vidjet ćemo se. Vidimo se. Drago mi je da smo se upoznali. I meni. Ajde, Gino. Gino. Izvolite, gospodin direktor rekao da odmah uđete. Dobar dan. Dobar dan. Drago mi je da ste došli. Izvolite. Hvala vam. Kako ste putovali? Odlično, evo, doputovao sam ovim vozom što je stigao pre 20 minuta. A, lepo, lepo, da. Vi ste završili pravo? Još pre godinu i po dana. Rekao sam mom sinu da mu dolazi jedan gospodin čak iz Beograda, da mu bude učitelj i drug. Kažite mi, kako on prihvata profesore koji mu daju časove? Nažalost, on ni učitelja ne trpi. Bilo je nekoliko profesora koji su mu dolazili ovde, ali ostanu par meseci pa pobegnu. Nije rđav dečko, samo napustio je školu. Mm-hmm. Prosto nisam pametan šta da radim. Dobro, vas će verovatno malo začuditi nešto u mom radu, ali ja vas molim da imate puno poverenja u mene. Da, da. Moram vam reći još i to da je mladić malo depresivan. Bilo bi dobro da ga nekako duševno podignete. Mislim, to je ono glavno što se od vas očekuje. Evo moje vile. Vila Milena. Dao sam ime po moje ćerke. Staša, ovo je tvoj novi učitelj, gospodin Miroslav Balšić. Ustani, Staša. Nadam se da će slušati gospodina Miroslava. Poštovanje. Pruži ruku, gospodin Miroslav. Opet čitaš detektivske romane. Kod njega najviše ne valja to što beži od realnog u fantaziranje. Ti bi odmah od mene da napraviš nekog velikog nevaljalca. A, Bože, sačuvaj. Nadam se da ćemo postati prijatelji. A ovo je moja supruga. Milo mi je, gospodine, što ste stigli. Izvolite unutra. Hvala. Dobrodošli, gospodine. Ja sam Ilija, ovo je kovarica Liza, ovo je sobarica Katica. Stojimo vam na usluzi. Drago mi je, ja sam Miroslav. Nego da mi sada ostavimo gospodina Miroslava da se umije, raspakuje, a posle svi zajedno da ručamo. Odlično, hvala. Baš bi mi prijelo da se umijem. Jao, pa ako bi vam prijelo, ovo tamo je kupatilo, tamo imamo i vodu. Idemo, i... idemo. Staša, molim te, ostani ako ne je problem.
Staša, voleo bih da me gledate kao sebi ravnog. Tako da mi odmah možemo da pređemo na ti. U stvari, najbolje bi bilo da postanemo prijatelji. Nadam se da nemaš ništa protiv. Jesam ti dosadan? Ti si vjerojatno mrzeo sve svoje učitelje. Nisam ih mrzeo, nego sažaljevao. Sigurno mi je bilo dosadno sa mnom, kao i meni s njima. Kada budeš položio ovaj zaostali razred, sam sebi ćeš se smijati oko čega si se saplitao. Boga mi, Jovaka, ja sam gladan. A šta će Milena da jede? Katice! Izvolite, gospođice. Idite gore do gospođice i pitajte šta želi da jede. Hoću. Izvolite, gospodine. Izvolite, sedite. Ha, naša kći je uganula nogu dok je silazila s konja. Sipajte supu. Ne, molim vas, vi prvi. Milena voli sportove, pa je otac dozvolio jahanje. Da. Znate, ne volim baš to jahanje. Leti, onako, kaubojski. A evo i Staše sad počeo mnogo da mi se ponaša kaubojski. Pa samo tako i vredi jahati. Kaubojski ili nikako. Jeste, dok ne slomiš vrat, onako kaubojski. Gospođica Milena kaže da neće ni supe, ni govedine. Ona hoće samo malo ćuretine, salatu i pitu od jabuka. A čuješ li ovo, Aleksa? Neće supu, stvarno me ta deca sekiraju. Kažite da je tata naredio da mora da pojede supu. Ču tata naredio. Služite se, gospodine, služite se. Hvala. Evo, Staša, sad ćeš moći da se družiš sa gospodinom. Imaš društvo. Vi ćete, gospodine, biti moja guvernanta. Staša. Šta govoriš, Staša? Već si počeo da vređaš gospodina. Izvinite, molim vas. Gospođa, stigao je paket iz pošte za gospođicu Milenu. A, to je verenik šalje u šećereno voće. Katice, raspakuj paket i odnesi gospođici Mileni. Hvala ću, gospođa. Ovo, Katice, otpustite. Ovaj nam je učitelj lepši od svih do sada. Kao filmski glumac. Ja sam ga odmah pogledala onako đavolasto. Kako to? Pa đavolasto. Ovako. A on? On baš ni da me pogleda. Ne zamerite. Hajde, Staša, da ti malo pričam o svom studentskom životu. Hajde, Staša. Čini se dobar mladić. Da. Jović kaže da je pomogao njegovom sinu da živne i da zavoli školu. Lepo izgleda. Siromah, a otmen mladić. Da, da. Thank you.
svira? Ma, to je moja sestra. Molim, mi lepo svira. Meni je s tim njenim klavirom preko glave. Jovanka, vidi ko je. Za mene je. Halo? E? Ma kako ne mislim ozbiljno o našem venčanju? Ma samo bih Vladu želela da provedem još ovo leto sa mojima. Da pripremim mamu na misao da odlazim. Eto, to je sve. Onda najdalje u julu. Ne osjećaš koliko te volim, zato mi je avgust predaleko. A stvarno mi je glupo, mislim, molim devojku da se venčam. Ne, stid me od roditelja, a i oni te vole. Ne brini, oni će me razumeti. Da. Dobila sam tvoj paket i voće je divno, evo skoro sam ga već pojela. I ja tebe. Doviđenje. Aleksa! Šta je sad? Pogledaj kako lepo šetaju i nešto pričaju. Da vidiš kako se Staša raspričao. Ako, ako. Pusti me. Tek sam zaspao. Šta je sad, pobogu? Dođi da vidiš, Staša se smeje. Nemoj da pričaš. Bože, vidi ovo. Od kad nisam vidio to dete da se smeje. Fin, fin. To se Staša onoliko smeje. Pa i mi smo iznenađeni. Za Fabrice brzo. A, to mu je novi učitelj. Zove se Miroslav. Kako li mu to uspeva? Daj Bože da se uvek smeje. Pogledaj, tvojima kao da je čudno što se ti smeješ. Šta je? Šta gledate? Ne igra mečka! Kako si danas, Milenice? Pa onako. Šta kažeš na to da se Staša opet smeje, a? Posle dugo vremena zaista je lepo čuti njegov smeh. Daće Bog da ovaj učitelj uspe. Ako ga Staša ne otera, kao što i sve ostale otera. Meni se čini da ovaj malo tvrđi orah. Misliš? Da, stekao sam takav utisak. Znaš, obećao sam mu mesto pravnika u banci, što njega posebno motiviše. Hvala, tata. Odlazim na posao. Treba li ti nešto iz grada? Pa, ako se budem setila, javit ću ti telefon. Doviđenje, ćerko. Doviđenje. Uf.
Dolazi, Milane. Stani, Milane. Staša, kako je bilo? Nešto nasikio? Nije, gospodine, čas je odlično protekao. Prođe pored mene kao pored turskog groblja. Da, a mi smo navikli da je tako. Malo mu je nelagodno zato što je sva pažnja usmerena samo na njega. Samo sam ga pitao kako je bilo. Da. A šta mu je nelagodno? On sad razmišlja, tatu uopšte ne zanima kako je bilo na času, nego da li sam ja nevaljalac. Vozi, Milane. Kako ti se sviđa novi učitelj, sine? Iznenadilo nas je i obradovalo, gospodine Miroslave, kada smo videli da se Staša opet smeje. Valjda je normalno, gospođa, da se mlad čovjek smeje. Jeste normalno, ali se njemu to odavno nije dogodilo. Katica vam je spremila kupatilo ako želite da se okupate. Odlično, hvala. Samo trenutak, još nešto. Zamolila bih vas da spavate u Stašinoj sobi, ako vas to ne dekomodira. Nije nikakav problem. Ja sam kao student delio sobu sa dvojicom, trojicom drugova. Govorim vam to iz materinskog straha. Videla sam ga kako razgleda očev revolver. Ko zna šta se, ne daj Bože, krije u dečijoj glavi. Gospođo, ništa, ne brinite, pazit ću na njega. Velika mu hvala. O. Evo sad ću i papuče. Hvala. Ko te špacirin? Ona ludača, Katica. Varum ti špacirin ovde? Odmah dolazim. Izvolite, gospodine. Hvala. Ja ću sada da vas ostavim, da se okupate. Hvala. Lepa, Kato. Molim. Doviđenja. Aba šta ti tako raspomamilen? Zato što je u kući jedan lep i mlad muškarac. Nofa, učitelj. Mm-hmm. Oh, my god, puno učitelj to lazila u ova hause. Znam. Ali ovaj je baš zgodan. Evo, koliko je lepo ovde kod vas. Ma, meni je ovde dosadno. Ja ću da odim da živim u Beograd. Ma, naravno. Kad maturiraš, možeš sve. Da. Ako ikad maturiram. Ma, hoćeš, to ne bi maturirao. Ja ti garantujem da hoćeš. Potrebno je samo da mi veruješ. Dosadili su mi učitelji. Ugnjavili su me. A tek škola, puh. Dobro, ti sad pokušavaš mene da obeshrabriš, ali moraš da znaš jednu stvar. Ja ne odustajem tako lako. Vidjet ćemo. Ajde, laku noć. Polio si me vodom. Kako se usuđujete da me polivate? Isto kao što si ti mene polio. To ti se zove milo za drago.
Znači, ovo je bio tvoj način da oteraš učitelja. Lepo. Nećeš me oterati. Ja samo sam se šalio malo. Šalio sam se ja, malo. Ajde. Diži se, ajde ti. Ajde, radimo zajedno. Ostalom, što li te zovem kad ništa da ovog ne možda uradiš? Nije tačno, mogu. Aj, baš da ti... Niže, malo niže. Ajde, ajde, da ti očvrsnu mišići. Ajde! I... Jedan. Dva. Tri. Tako je, četiri. O! Zar je Staša ustao? Postavi za gospodu, molim te. Staša ustaje kad ja. To je ono pravo. Ha, on voli da se lenji u postelji. A kuda ćete posle doručka? Predložite nam maršrut. Ovako, krenite drumom, pa levo seoskim putem. Tamo ćete naići na vodenicu, na šumu, na potok. Ja tamo volim nedeljom ujutru da šetam. A šta je ovo? Zar je i Staša ustao, blago mami? Gospođa, ako nemate ništa protiv Staša, ja ćemo se navikavati ranije da ležemo i ranije da ustajemo. A daj Bože da bude tako. Biće, biće. Ti si, Staša, blago majici jutros gimnasticirao. Dobro jutro, gospođice, doručak za vas. Molim vas, samo hoću da čujem šta se doli priča. Molim. A šta je sa Katicom? Malo je zaužeta. Hvala vam. Ja sam želeo da on bude u sokolskom društvu, ali mi nekako zakržljao. Ne znam kako da vam kažem. Zakržljao? Dobro, ima li nešto u ovoj kući da je loše, a da to nisam ja? Jel vi čujete ovo, gospodine? Staša, ti moraš da nabaciš koje kilo. Vrlo nervozan i prgav, zato što slabo jede. Ogadilo mi se, kad me vi stalno kljukate ne samo hranom, nego i terminima, žgoljavi, prgavi, šta ti ja znam već. Ja sam, Boga mi, uvek imao apetita. Zato što nisi imali šta da jedete. Ja, to je tačno. Gospoja Jofanka, sta budem kufala. Idite gore i pitajte Milenu šta bi htela. Ocu. A ti, Staša, šta ti želiš da jedeš? Meni je sve jedno. Sve jedno ti, a posle nećeš da jedeš. Reci šta bi hteo pa da se to skuva. Dobro, sad mi se ništa ne jede. Ali u podne moraš jesti. Ne moram. Ja ništa ne moram. Teško meni sa ovim detetom. Ne brinite, gospođo, ješće on. Stvarno bih vam bila zahvalna. Pogledajte kako je mršav. Stvarno je bled. Pa dobro, ja ću sad stvarno da ustanem od stola. Staša, mir, sedi tu. Izvinite, ja moram nešto da kažem. Ja ne primećujem da je Staša bled, naročito ne da je zakržljao. Uveravam vas da će on lepo da izraste. Ja stvarno nemam ambicija da budem neki lepotan. Je li? Pa uskoro će ti se pojaviti muška sueta, pa će probuditi i tu ambiciju. Ne znam zašto on nema nikakve volje, ne za šta, ništa ga ne oduševljava. Zašto mene ovde niko ne razume? Staša, evo, potrudit ćemo se da te razumemo, ajde sad jedi, molim te. Ali molim te, samo ja jedem ispod dok neki proždrljivac. Mama! Mama! Čujem te, Milena! A možeš da dođeš, molim te? Nervozna je. Voli da šete i da jaše, a sada je uganula nogu pa ne može. A kuda vi idete, da ne zalutate u šetnji? Pa nećemo. Staša će me voditi. O, moj drug je ipak nešto pojeo. O, pazi stvarno. Morao sam, samo da me ne davite.
Šta ti je, mama? Kako šta mi je? Ovi treba da se vrate, a još ih nema na vidiku. A dobro, tek su otišli. Nije tačno, Milena, evo 11 sati, a oni ne dolaze. Stvarno me čudi što ih nema. Da? Da? Pa dobro, neka šetaju. Mi ovako ne ručamo pre jedan sat. Pa doći će na ručak. Ma molite, pa nije valjda gangster. Šta je tebi za Boga? Kako šta mi je? Pa li znaš ti, Aleksa, ko je taj mladić? Jesi mu video legitimaciju? Pa naravno da nisi. Pa može biti neki apaš, odvede ti dete, a posle te ucenjuje. Šta ti sad pada na pamet? Dobro, dobro. Dobro, doći ću. Ne brini, doći ću. Blago tebi kad si takav. Znaš, Milena, ovako je isto bilo kada nam je Mile poginuo. Joj, mama, ne preteruj i ne zlosluti, molim te. Da, bilo je isto, njega nije bilo. Ja sam drhtala od straha, pozvala sam oca i onda su nam javili za katastrofu. Ako se pojave za 5 minuta, ispašćeš smešno. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su na prozoru, slučajno sam tuda prošla, razboleh se kad ih spazi. Šta si se razdrala, Katice? O, izvinite ako vam smeta. Raspevala se gospođica, ja pogiboh od brige. Ma evo i gospođo. I stari, mladi gospodin, i učitelj, Ilija. Živi, zdravi, a ti se usparicila. Gospodin, ja se izvinjavam ako ste se uplašili, zaražavam i zbog toga. Pa čega se plašiš, mama? Bili smo čak do vodenice. Zamislite, ovaj čudan čovek kaže da sam dobar matematičar. Danas ćemo se svašta naslušati. Katice, Katice. Ajmo, deca, da peremo ruke, pa da ručamo. Izvolite kolače. Hvala, Katice. Hvala. Staša, ti ako hoćeš, možeš malo da legneš da odmoriš od pešačenja. Ba, imamo tve ljuljaške. Možete napolje. Katice. Eto, što da ne. Do 3 ćemo odmarati, posle ćete presešavati ostale predmete. Ja bih morao posle podne da odem do krojača, da probamo delo. Pa možeš sredo sa gospodinom. Posle ću vam auto. Ma nema potrebe, mi ćemo pešice. Što do grada ima 20 minuta. Gospodine, ljuljaške su vezane. Hvala, Katice. Odoh ja onda. Si li videla, Jovanka, kako je jeo, a? Izmorio se pa ogladnio. Hvala vam, gospodine Miroslave, što se toliko trudite. Recite mi, je li vas jutros polio vodom dok ste spavali? Ne, nije. Jeste. Sav vam je jastuk bio mokar. O, kako me sekira to dete. Nemojte ga grditi. Ja sam njega pljusnuo vodom. A tako? Ako. Hvala vam. Tako, tako. I vi njega. A recite, vi još niste upoznali moju ćerku? Nismo se sreli. Ona ne izlazi iz sobe. Čuo sam uganula nogu. Oh, nju čim malo štrecne noga, ona zajauče. Michael.
Franjo nije već zaspao. To je čudno, dete. Brinem za njega. Pripazite ga, molim se. Sunce, mami. Miroslave! Miro! Slavka! Otkud ti je ovde? Pa, ja sam suplent u gimnaziji. A ti, jesi li dobio službu? Nisam još trenutno podučao mladog gospodina Novaković. Dobar dan, nastavnice. Zdravo, Saša. Gospodine Miroslave, bit ću ja kod tate u banci, pa... Važi, vidjet ćemo se posle. Što je razmaženo to dete? Nije glupo, ali pravi svakojake ispade u školi. On ne pohađa časove? Ne. Je li izbačen? Na jedan fin način. Direktor škole je pozvao njegovog oca i zamolio ga da ga izvadi iz škole i da polaže privatno. Kakve probleme pravi? Dođe mu tako, neće da odgovara. Ja ga prozovem, on kaže, nastavnice, nisam danas spreman. Meni je rekao da ga profesori ne razumeju. Razmaženo, bogataško dete. Znaš da je moja sestra Anđica bila pošašavila za tim Stašom? Anđa! Anđa, samo nemoj ništa Staši da kažeš. Nego što ima novog kod tebe? Spremamo dobrotvornu priredbu. Prikupljamo sredstva za spomenik palim junacima u ratu. E. Ti bi mogao tu da nam pomogneš. Kako, na primer? Zašto ne otpevaš 2-3 pesme na gitari? Tačno sam znao da ćeš to reći, ne mogu da pevam. Zašto ne možeš da pevaš? Ne mogu, Slavka, hoću da završim doktorsku tezu. A to ću uspeti samo ako me Novaković i po ceo dan ne budu molili da im pevam. Ne možeš da se oglušiš o pale borce. Dobro, razmislit ću. Važi. I znaj mi smoking. Rekao sam da ću da razmislim. Dobar dan. Dobar dan. Hoće sladoled? Hoću. Dva sladoleda. A kaži mi, jesi upoznao Stašinu sestru Milenu? E, verovala ili ne, nisam. Uganula je nogu i uopšte nije izašla iz sobe, tako da se do sad nismo sreli. Uobražene. Ni sa kim se ona ne druži. Milion je u pitanju. Svi momci su odlepili za njom. Zar ona nije verena? Pa jeste, ali jedan oficer je pokušao da se ubije zbog nje. Pazi da se i ti ne zaljubiš. E, boj se ti za mene. Znam ja da se ti držiš kao tvrđava. A gospođica Milena je... Voli veliki svet. Paris. Znaš ti kako kod njih u kući sam? Sve je upravo tako, kao u velikom svetu. Hvala. A tek da vidiš njenu sobu na spratu. Čime se ona bavi u životu? Je li nešto radi? Ne radi ništa. Oni imaju baštovana, šofera, sobaricu, kuvaricu. A ja svršila fakultet, Vajna nastavnica, pa sama perem sudove. Ajde, neka Vajna nastavnica i običan činovnik ostave bogate na miru i ne gledaju svoje posla. I jedu sladoled. Znači, pevat ćeš mi na priredbi. Dobro, pevat ću ti na priredbi. Evo ga, Staš. Znaš da smo Novaković molili da što više vremena provodim sa njim. Znaš da je pokušao da se ubije? Što kažeš? Čula sam od posluge. Hteo je da se obesi, samo on i to kriju. Evo što je čulo, dečko. Hoćeš i ti sladoled? Može. Sedi. Još jedan sladoled, molim vas. Staša. Molim. Spavaš? Evo, spremam se polako. Možeš li pre toga da mi opišeš svoju sestru? Naravno. Uobražena devojka, malo se smeje, ne radi ništa, prezrivo gleda, eto to vam je ona. Jel vi čujete ovo? Ja ne mogu da verujem, ona bi celu noć mogla da svira. Što ne voliš muziku? Dosadio mi je klavir. Volim gitaru, pomalo i znam. Sad je stvarno dosta. Sad ću da joj viknem da prestane. Ovo radi samo meni u inat. Ćuti, lezi tu. Ne radi iz inata, vidiš da svira iz zadovoljstva. Ma inati se sa mnom. Da bar svira nešto lepo.
čovječ, ovo je Beethoven. Šta bi ti slušao, šlagere? Pa hvala Bogu, da bar nekad čujem nešto lepo. Simpatiže te jedna učenica, ali ne mogu ti kažem koja. Koja? Nemoj ništa sad da me pitaš, ćuti. Vidiš da uživam, slušam muziku. Hvala Bogu, pa prestani. A dobro, kažite mi sad koja je to devojčica. Ma što bi ti ja išta rekao, tebe to i onako ne zanima. Ti mrziš devojčice. Dobro, recite mi bar prvo slovo njenog imena. Počinje i svršava se na A. Anđa Simić. Kako? Anđa Simić, jel? Ne znam. Najživ sam zaspao. Sad ste me rasan ili ja vi živi zaspali? Dobro, Staša, lezi, spavaj. Sutra ćemo nastaviti razgovor.